I pozdrav svima, danas ćemo igrati na nekom Counter serveru. Ovdje se ubijate sa nožema, koljete se sa nožema i će biti dole u opisu videa. Nemam ja ovo pojma. Joj, samo ja, jedan stop. Bak Suzan sam ja. Ajde. Idemo lijepo na proti. Noći poderat. No sad će izgleda kao prasce. Ko prasiće. Prasići 3,50. Ajde. Odi, krmačo. Git. Good. Op. Ide. Da, gotovo. Ja sam najbolji. Joj, sam počela pjevati. Ne može. Croatia. Mire se napad. Ajde, dobro. Sad da mislim malo duže čeka dok on ovo uradi. Ali eto, čekat ćemo. Kod mene je sada pola 9 ujutru i snimam epizodu 2. Sad ćemo redati odvajat ćemo carijeva. Sad joj, malo da nisam podeljko još. Joj, da čekam i koja će biti sam napad. Ajde, još više, jok. Idemo. Ajde više. Ajde, mislim nešto. Koga ćemo igrati? Ajmo za kantere. Idemo kanteri. Najgori smo kanteri. Idemo kanteri. Najgori ste kanteri. Kinez neki. A Kinez me ubije. Moj kaže da sam bot pa.
Ajde da vas pokolje, ko prst. Ima sada ih ubi. Sad ti zakako ništa. Ajde. Šta je tu je? Jesam ga omašio. Joj. Jesam bot, brate. Nikad nisam igrao. Tek sada našao server. Joj. Nikako nisam ga igrao u ovaj server, nikako. U meni prvi put da igram u serverčiću. Jes neko bacio bombu i to dobro. Jedan šokar. Idemo da ih ubijemo. Ovdje gone prase, vrate mili, još jec mu uvo. Roska kuće, vas kućeko. Vide vas. Pa gdje si, evo te. Izvinjavam se, gdje boss? Gdje? Nisi ti boss. Neko mi ubio boss. Joj, Hrvatsku ti poljubim. Ovo, Hrvat. Gdje sam moj drug? Gdje je moj drug? Nema nikak. Kako druga, bada, ti se da ga tražiš. Ovo je broj. Spašavanje život! Gotov sam. Gdje je onaj Croatian? Da, brate, ni nas 9, ni nas 7 i opet nije, ne možemo pobijeti, ma kakav. Šta ne možete pobijeti? Samo pobijete! Uhu! Ubio sam i sebe i svog. I sebe sam se ubio. Nije mene ubio neko. Mali! Neko zove ja govorim. Poderali smo ih. Da pusti mene njega. Neću ja njega. Eto tebi njega. To bi bilo to. Kao što se rekao za kraj. Šta bi ovo? Šta? I